Volao sam ovo, volao sam ono, ništa nisam probao, ništa nisam otkrio, nisam sebe otkrio. I šta onda? Dođe do nekih ideja i onda on kaže, pa što ne probaš te ideje? Što ih ne ubaciš u praksu? Pa rekao, stvarno, pa što ne bi? To je jedan put samootkrivanja. Ja ne razmišljam o svojim platama, kada ću da dobijem i koliko ću dobiti. Samo razmišljam šta sam ja naučio kroz ovaj posao. Gde se pitamo mi šta ću ja postati za 5 godina ako nastavim da živim. Pa, dragi moji, dobrodošli u video dnevnik. Današnja tema je autentičnost. Kako do autentičnosti i zašto ona važna za svakog od nas. Ovih dana sam razmišljao o dve ideje. Jako su mi onako bile zanimljive, zaintrigirale su me maksimalno i mislio sam da napravim 2 videoklipa. I dok sam ja o njima razmišljao, provodio vreme, zapisivao neke stvari, pade mi na pamet, ove dve ideje kad se spoje, ja dobijam temu autentičnosti. Tako je nastao ovaj videoklip. Proći ćemo te dve ideje zajedno i prva ideja je izjava koju je dao Jim Rohn, to je jedan biznismen, motivacioni govornik, gde on rekao u jednom klipu It's not about what you get, but what you become. Znači, nije najvažnije šta dobijaš, već šta postaješ. I evo primjer. Ili, ajde pre primjera da kažem ovako. Veštine, znanje, ono što postajete, karakter, hrabrost, sve vrline, iskrenost, način na koji komunicirate, to ne može niko oduzeti. To je ono što ste vi. Dok novac, reputacija, neko vaše ime, to se možda sukalja, sve novac kako dođe, tako i prođe. Znači sve to možda nestane. Izgubite posao i tako dalje, položaj, promenila se vlast ili se promenila politika unutrašnje firme ili šta već. Ali veštine uvijek nosite sa sobom. I svoj karakter. I u kući, i sa prijateljima, i gde god da se nalazite. Ne može se porediti vrednost onoga što imate u sebi i onoga što imate na papiru, na ruci ili negde nekoj apstrakciji. Vi ste neki naziv, ne znam ja šta već. Evo ga primjer. Čovek radi na nekom projektu, plaćen je 100 evra po projektu, tako se dogovorio sa gazdom, zna šta treba da uradi, on to uradi, završi, dobije pare, razmišlja, još 3 projekta mi je ostalo do kraja meseca, to je 300 evra i razmišlja o parama. Ok, razmišlja o parama, ali on razmišlja samo o parama i tako prođe 10 godina i ništa. Čovjek nije ništa napredovao, ostaje isti. Dođe jedan klinac, isti projekat, 100 evra. Međutim, mali zaboravio da treba dobiti platu, nego razmišlja, ja bi iskoristio ovu alatku, hteo bi ovo da naučim, da ovo implementiram, da ovo razvijem. I on tako radi, dolazi do jedne tačke za 2 meseca da on zna više nego ovaj ko radi 10 godina. On više od njega vredi. I šta se dešava? Zna da vredi, zna da je na većoj lestvici, dolazi kod šefa i kaže, posle 2 meseca želim za ovaj projekat 200 evra. Ovo isto možete vi da primenite na bilo koji posao. Kaže, bre, si lud, bre, došao si, bre, nema ni 2 meseca prošlo, ti tražiš povišicu 100%. Ovaj čovjek radi 10 godina, nije tražio povišicu. Ne, ja ne tražim povišicu. Ja kad sam se mi dogovorili na 100 evra, to je bilo ovoliko se od mene tražilo. Ja sam već sljedeći projekat ovoliko dao. I nisam tražio povišicu. Unapredio sam sve je poraslo za 10%. Sljedeći sam još unapredio za 10%. Ali sad to nije 20%, nego to je 121%. I sad ima taj eksponencijalni rast. I taj mali raste, napreduje, nevjerovatno napreduje projekat. I ja sve što od vas sad tražim, on tako pregovara, je da se vi popnete, ispratite moju vrednost. Ne tražim da idete preko pa da ja nešto obećavam, pa da ja, kad mi kaže da tražim povišicu, pa onda ću ja u jednom momentu toliko vrediti. Ne, samo dođi tu gde sam ja. I mali će dobiti povišicu 100%. To tako funkcioniše, nema greške. Mali je uznapredovo. On zna šta radi, zašto radi. Ovo me više muka da radi te projekte. Lenj je postao, boji se promene. Postoje nešto što možda nije zamišljao sebe kroz 5-10 godina kad je tek počeo posao. Šta vi postajete ovim što radite i kako sad živite? Da li samo jurite to nešto, taj novac i neko ime i neku prihvaćenost? Šta postajete kroz 10 godina ako tako nastavi? Da li radite na sebi? Sve u svemu, taj mali radio na sebi, zadovoljan je, ispunjen je, uznapredovo je, može da pregovara, možda će postati team lider uskoro. On to posle nosi kući, ima energiju, ima volju, zna šta radi, pa onda obogati svoju porodicu i tako dalje. I on vredi. On jednostavno vredi i to što ima u sebi skonto da je mnogo bitnije, zato to ima smisla. Naprimjer, okruženje. Džaba da ima i veću platu i da može da napreduje, a loše utice oko njega. Loši ljudi oko njega. Uzima vam se energija.
Ništa to ne znači. Ja sam imao mentora, na primjer, a ne, to je druga tema, to ćemo za ovu drugu tačku. Putovanje, na primjer, neću ja da dam pare za putovanje skupo, moram ja da štekam, ali to što ide kafa, cigare svaki dan i tako neki još izlasci, možda neki noćni klub, nema veze. To, šta dobijate time? Ništa. A putovanje, menjate sebe, novi vidici, novi horizonti se otvaraju, radite na sebi, menjate sebe više kao osoba, ne samo da vredite, nego jednostavno menjate se na bolje. Rastete, ispunjeniji ste, družite se sa ljudima drugačijim, vidite ko je ko. Sve ide u jednom boljem, kvalitetnijem toku. Tako da to je ta prva tačka. Rad na sebi. Jer to je put ka autentičnosti, delom, ne potpuno. Jer vi tu sebi isprobavate, ispitujete, istražujete, upoznajete sebe. Znači, to je jedan put samootkrivanja i na tom putu ima jedna stvar. To je druga tačka. Nije dovoljno. Evo, na primjer, taj klinac zamišljam da je radio na sebi, da je postajao pun veština, znanja, da zna kako da sa ljudima komunicira, da je uznapredovo na toj nekoj lestvici, hijerarhiji i tako dalje i da ljudi oko njega svi napreduju, svi su zadovoljni. A on možda razmišlja se, pa to nije moj poziv, ja to ne želim, ja to ne volim. Eto, krenuo sam to da radim. Imao sam taj dobar pristup, profesionalni pristup, vrhunski pristup, kakav bi svako poželao da ima. Radio sam za šefa kao da je moja firma, kao da sam sebi pravim sve to, ali on nije se u tome pronašao. Ali on sad nastavlja da radi i laže sebe. Džaba sve to, on neće doći do autentičnosti, on će početi da bude samo profesionalac koji ne zna sebe da iskazuje i koji nema tu frekvenciju autentičnosti, frekvenciju unikatnosti. I nije zadovoljan. I onda to će vremenom da se slomi. Druga tačka ka autentičnosti je Božja zapovest ne laži. Ono što je zanimljivo za ovu ideju, ja sam nju uvijek zamišljao odrastao sam u hrišćanskom domu, u porodici, išli smo u crkvu, učili Svetog pisma, ali tu zapovest sam mislio, ako si u školi, profesor te pita gde si bio, zašto nisi bio, ti ne kažeš bio sam bolestan, nego jednostavno, mrzlo me da dođem, neopravdani. Video sam onog misiga, znači više sam mislio ne laži i to je to. A ova zapovest ide mnogo šire i vodi ka autentičnosti. A vidjet ćemo kako. Prvo da idem u tu širinu. U društvu ste, neki je fazon, svi se smeju, a vama je tako glup fazon i tako nema smisla i tako vam se gadi i vi se smejete. Vi lažete i njih i sebe. Imate neke potrebe, neke vaše potrebe, da li u firmi, želite drugačije iskomunicirati, neko vas malo i nervira, nečim se ne slažete. Imate jednostavno neki pogled na svet, neke potrebe, vi sve to prećutkujete, držite u sebi, pokušavate da se prilagodite, složite. Vi lažete sve njih, lažete Boga, lažete sebe. I tako, recimo, da se laže. Da se laže, da ne iskazujete sebe, da prihvatate taj posao koji vam se ne dopada i koji vas čini da ste cinični i umorni i bezvoljni i tako dalje, ali opet dobri ste i sve to ide, dobra plata. I tako vremenom sebe lažete, ne iskazujete se i ne da vas neko pita, a šta ti stvarno o tome misliš? Šta ti daje radost? Koji je tvoj životni poziv? Šta je ono za šta živiš? Šta zaista voliš da radiš? Šta ti ispunjava? Na koji način, kakve ljude voliš da imaš oko sebe? Kako radiš na toj komunikaciji? Kako voliš da iskomuniciraš da ti zaista bude prijatno? Vi u tom momentu, ako ste lagali sve vreme, vi apsolutno nemate odgovore na ova pitanja. Vi ste potpuno izgubljeni moralno, vi ne znate šta radite na ovoj planeti Zemlji. I to je jako teška tačka. Znači, lagati sebe, kad sam završio i to programiranje i sve to, šta sam ja radio, šta će meni ovo u životu? Nisam znao šta posle toga da radim, nisam znao ni šta želim. Nisam probao. Pa volao sam ovo, volao sam ono, ništa nisam probao, ništa nisam otkrio, nisam sebe otkrio. I šta onda? Nije to, ta Božja zapovest ima takvu dubinu. Generalno, cijelo Sveto pismo i Hristos, on oslobađa tu je dama da služi, a ne da nas zarobi. Jer opet slobode u dobrim granicama i okvirima. Sve u svemu imao sam mentora. Jednu stvar koju sam sa mentorom od mnogih stvari naučio i ono što me on obogatio, to je da mi je dozvolio da maštam, da se ne bojim da maštam, da imam ideje. Ja tako sam počeo da maštam, tako se čujemo, pričamo, družimo, i dođemo do nekih ideja i onda on kaže, pa što ne probaš te ideje? Što ih ne ubaciš u praksu? Pa rekao, stvarno, pa što ne bi? Pa mogu bi da probam. Što ja samo maštam, samo mislim, rekao. Bojao sam se da probam, nisam znao, nisam smeo, nepoznato. Ali odlazak u nepoznato, to je kako sebe otkrivate. To je kada kažete, ne znam kako ću, istina, ali ovo volim, ovo želim, govorim tu istinu, ljubim istinu.
I neću da radim ono što ne volim, pa da lažem sve žive kako ja živim taj posao i sve to tako. Ne, ja ću kažem, sebe pre svega neću lažem. Ne volim to, neću to da budem zaglavljen, ako moram, radit ću dok moram, pravim plan B i radit ću ovo. I tako smo došli do ideje da napravimo ovaj prostor, da imamo ove društvene klubove, gde radimo na sebi, imamo različite društvene klubove, mnogo nas je uključeno, sve se gleda iz različitih perspektiva i to je taj put, ta prva tačka koju sam ja imao. Generalno sam imao tu tačku kao, mislim ne od uvek, ali često u meni rezoniralo to, uči, radi na sebi, razvije znanje. A Jim Rohn, to mi je brat poslao pre 4 godine, kad mi je poslao taj klip, ja sam se oduševio jer on je upravo definisao neki moj životni put koji ja nisam znao kako da definišem, kako da ga sklopim u jednu prosto prošiljenu rečenicu. Gde on rekao, nije najvažnije šta dobijaš, već šta postaješ. Tako da tada ja baš, ja ne razmišljam o svojim platama, kada ću da dobijem i koliko ću dobiti. Samo razmišljam šta će sam ja naučio kroz ovaj posao. Kako mogu da napredim sebe, odnos i tako dalje. I onda u jednom momentu kažem, sad dođu povišicu i tačno stojim iza svih svojih reči i znam da je zaslužujem i da treba da dobijem. To je bio taj put, znači, sa mentorom, gde me on oslobodio da ja maštam, da se ne bojim, da ljubim istinu. A radio sam na sebi, imao sam to, onda sam pokrenuo sa prijateljima ovaj pokret gde možemo da nastavimo, gde se pitamo mi šta ću ja postati za 5 godina ako nastavim da živim. Ok, svi mi radimo nešto, imamo neke posle i tako dalje, ali tu je mnogo i slobodnog vremena, tu je mnogo uticaja okruženja, prijatelja, kako okruženje gradim i tako dalje. Ovo sve gradimo gde radimo na sebi kroz sve aspekte života i gledam da uložem na pravi način u sebe. Mislim da je ovo put ka autentičnosti, što više ljubiti istinu, što više raditi na sebi. To je kao ona izjava apostola Jakova gde on kaže vera bez dela je mrtva. Kaže džaba da ti ja pričam o svojoj veri. Ili džaba ti meni pričaš o svojoj veri kad ću ti ja svoju veru pokazati delima. E tako i ovde. Ne lagati, samo želeti maštati, nema toga ništa. Ja volim to, hoću to, nije. A opet i samo raditi na sebi ovo, it's not about what you get, but what you become, znači ja postajem ne znam šta, pun veština, znanja, iskustva, kako s ovima, onima, ali ako ja ne znam koja je moja svrha i poziv, i ako ne osjećam da to je moje mesto i tu treba da radim, džaba i to, znači to je to, vera i dela, tako i ovde. Istinoljubivost i rad na tome. Teška tema. Treba izneti. Ovo je neki moj pogled. Ako ste ostali do ovde, baš mi je drago, mene zanima kakav je vaš pogled na ovu temu autentičnosti, kako vi razvijete, šta o njoj mislite, zašto je ona važna za vas. Ako vam se sviđa ova ideja, ovi vrednosti koje sam izneo, sve to primenjujemo u ovom prostoru, ovim društvenim klubovima, ovom pokretu. Pogledajte više na YouTube-u, subscribeujte se, imam na Instagram kanalima više o ovome. Ako vam se svidi, pridružite se, imamo različite društvene klubove gde se okupljamo, učimo zajedno, imamo dobro vreme. I tu smo da, bar neki moj poziv kad pogledam, i to bi volio da i drugi se priključe, tu smo da širimo jednu dobru poruku, dobar uticaj. Da se širi jedna dobra priča koja ima smisla i za koju ja lično imam mir i kažem, to je to. To što radim, znam da je dobra stvar, ajde samo da se radi. To bih želeo i vama, da što više radite na sebi, da tragate, da se ne bojite da maštate, da tražite svoju svrhu i da se ne bojite ako vas put odvede tamo gde niste očekivali. Hvala vam na praćenju, nadam se da vam je ovaj video značio i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Ćao!